Na platou ispred opštine Lazarevac, tačno u minutu do 12, koalicija Moramo otvorila je izložbu fotografija Savršeno, nedovršeno, moramo drugačije. Skupu je prisustvovao i kandidat za gradonačelnika Beograda ispred koalicije Moramo, Dobrica Veselinović. Ključne teme su decentralizacija, revizija ugovora, zaštita životne sredine, kao i pitanje saobraćaja i vodosnabdevanja. Danas smo došli da u Lazarevcu otvorimo izložbu neispunjenih obećanja i nezavršenih projekata Srpske napredne stranke ovde u Lazarevcu, ali to nije toliko ni važno. Građani Lazarevca vrlo dobro znaju koliko je ova vlast uradila, tačnije nije uradila. Mi smo ovde da pričamo o politikama za budućnost, o politikama za 21. vek i o tome kako pod jedan građani trebaju i moraju da se pitaju i odlučuju o tome u kakvom okruženju žive. Za našu koaliciju Moramo, jedan od prvih prioriteta je decentralizacija grada. Mi mislimo da Lazarevac ne treba da bude samo prigradska opština, nego da uđe u proces dobijanja statusa novog grada. Druga stvar na kojoj naša koalicija insistira i s čim idemo u kampanju i bavimo se svih ovih godina je revizija štetnih ugovora i otvaranje ugovora koji su potpisani u naše ime, a koji donose veliku i ekonomsku štetu, a i štetu životnoj sredini. Treća stvar kojom se mi bavimo, intenzivno ćemo na njoj raditi, a koja je, ja bih rekao, od posebne važnosti ovde je pitanje zaštite životne sredine, borbe protiv zagađenja vazduha i sistemskom pristupu u energetskoj tranziciji tako, na taj način da mi kao zeleno-leva koalicija brinemo i o svakom radniku i da niko ne ostane bez posla, jer znamo šta su prethodne tranzicije značile i šta se one uradile. Treća stvar koja je izuzetno važna za nas je pitanje saobraćaja. I četvrta pitanje vodosnabdevanja koje širom grada, pogotovo rubnim opštinama, imamo kao veliki problem. 30% vode iz vodovoda se gubi u transportu, što donosi do toga da, kao što vi znate ovde, svakog leta nema vode. Nedopustivo je da u 21. veku građani bilo kog dela Beograda nemaju pijaću vodu i to je nešto na čemu ćemo u narednom periodu raditi. Na gradskim izborima koalicija Moramo izlazi pod brojem 7, na parlamentarnim pod rednim brojem 9. A u pitanju je koalicija između pokreta Ne davimo Beograd, otvorene građanske platforme akcija, ekološkog ustanka, političke platforme, solidarnost, izbora za našu opštinu i foruma Roma Srbije.